Na našoj divnoj planeti u svakom momentu odigrava se milion čudesa. Putujući, otkrićemo magične predele, upoznaćemo drugačije običaje i kulture, bit ćemo zadivljeni pred neverovatnim biljnim i životinskim vrstama. Planeta puna tajni. Putopisni serijal koji osvetljava skrivene lepote planete Zemlje. Zima u Beogradu. Jeste da je hladno, ali ima nečeg lepog, pa čak i romantičnog u tome kada se čovek smrzne, pa onda dođe kući, tu se zagreje, pojede i popije nešto toplo, uživa, a napolju je ciča zima. Sa druge strane, ima ljudi koji nemaju taj luksus da uživaju u zimskim danima iz jednostavnog razloga jer nemaju kuću. Svake godine na ulicama grada, zimi, viđam skitnice i beskućnike i pitam se kako uopšte preživljavaju. Iz perspektive čoveka koji ima gde da spava i da tri puta dnevno jede, teško da mogu da zamislim kako beskućnici zaista žive i sa kojim se sve problemima suočavaju. Pokušat ću da napravim eksperiment, da vidim kako beskućnici preživljavaju, sa kojim se teškoćama suočavaju i da bar naslutim kako je to kada čovek nema ništa sem golog života. Rešio sam da izađem na ulicu i ne vraćam se kući nekoliko dana. Nemam neki poseban cilj i u početku mi ovo lutanje izgleda interesantno. Razmišljam kako je lepo kada imaš slobodno vreme i ne moraš nigde da žuriš. Kada si beskućnik, onda nemaš gde ni da zakasniš. Sada nisam gladan, ali uskoro ću biti, tako da moram da smislim kako da zaradim pare. Prvo što mi je palo na pamet je da skupljam konzerve i staru hartiju. Znam da postoje centri za reciklažu koji ih otkupljuju. Kada ste sakupljač, onda nema mesta gađenju. U početku mi je bilo malo neprijatno, ali u odnosu na miris đubreta, neprijatni osjećaji poput stida brzo nestanu. Ne mogu da verujem šta ljudi sve bacaju. Vidio, koliko plastike, a konzerve, konzervi nema. Eno jedna. Među gomilom raznoraznog đubreta uspevam da nađem po koju konzervu. Ono što je za nekog đubre, za drugog je prilika za preživljavanje. U sebi se zahvaljujem nepoznatim pivopijama i ljubiteljima gaziranih pića. Hiljadu puta sam prolazio ovim ulicama, ali sada je osjećaj potpuno drugačiji. Na ulici srećem i druge ljude koji takođe sakupljaju bačene stvari, konzerve, staru hartiju, odeću, sve ono što mogu da iskoriste. Malo me je sramota od njih, jer oni skupljaju za stvaran život, a ja samo za ovih nekoliko dana. Prema statistikama, u Srbiji živi nekoliko hiljada beskućnika, onih koji doslovno žive na ulici, a polovina od tog broja živi na beogradskom asfaltu. Na ulici sam nekoliko sati i moram da idem u WC. Sva sreća pa postoje javni WC. Ovih dana ću ih svakodnevno koristiti. Polako počinje da pada mrak. Kada imate porodicu, posao i stan, onda nekako uvek imate gde da idete i šta da radite. A kada ste beskućnik, onda jednostavno ostaje vam samo da lutate. Umorio sam se od četanja po gradu, ali sada, na kraju dana, nemam gde da odem. Ulice se polako prazne, dolazi vreme za spavanje. Samo gde? Setio sam se jednog mesta koje bi moglo da dođe u obzir. Znam da sam ranije viđao beskućnike tamo kod mosta, tako da ću da vidim kakva je situacija. Ispod mosta ima dovoljno svetla, zavetrina je i zaštićeno je od moguće kiše, pa ovo mesto izgleda dobro za moju prvu noć.
kako ovde smrdi. Ne mogu da verujem. Ali bar je zavetrina. I ako bude pala kiša ili sneg, bit ću zaštićen. Ležim, gledam u tavanicu i okolne zgrade. Pokušavam da se odmorim i po mogućstvu zaspim, ali mi teško ide. Hladno je, bučno i ne uspevam da se opustim. Vidi se da sam navikao da spavam na dušeku u toploj sobi. Retki ljudi prolaze, a buka automobila je neprestana. Posle sat vremena mučenja, odlučujem da mi je pametnije da uđem u javni prevoz i da se vozim. Bar ću biti na toplo. Kao poručen stiže tramvaj. U tramvaju je potpuno drugačija priča. Toplo je i ceo tramvaj se drma i ljulja me kao neka velika gvozdena kolevka. Ovu noć sam uspešno prebrodio, zahvaljujući dobrom starom tramvaju dvojici koji me je vozio po svom čuvenom krugu. Prepoznatljiva beogradska obeležja su jedna drugima poželela dobro jutro. Uputio sam se na Novi Beograd da tamo zaradim koji dinar radeći jedan pošten posao. Našao sam prometnu raskrsnicu, spremio alat i krenuo između automobila. Crveno svetlo na semaforu dovoljno dugo traje, pa imam vremena da priđem i pitam svakog vozača da operem staklo. Verovatno su im dosadili ulični perači, pa je odgovor uglavnom negativan. Moje je da budem strpljiv i uporan. Od toga mi zavisi doručak. Jedni me teraju, drugi ignorišu, a treći jednostavno odmahuju glavom. Na sreću, bilo je i onih raspoloženih za priču i šalu da prekrate vreme čekajući zeleno svetlo. Svaki 10 ili 15 mi dozvoli da obrišem staklo. Radujem se svakom dinaru koji mi doture kroz prozor. Proveo sam pre podne na raskrsnici i uspeo da zaradim za doručak. Za 3 sata brisanja šoferki skupio sam oko 120-130 dinara. Tako da mislio sam da su vozači galantni, ali nema veze. Skupio sam za hleb i jogurt, tako da idem sada se častim. Posle doručka uputio sam se ka starom Merkatoru. Znam da tamo ima otkupna stanica za konzerve i staru hartiju. Sakupljanje novina se dosta razlikuje od čitanja. Nije mi važno da li novina spada u žutu štampu ili neko naučno štivo, da li je opoziciona ili ne. Važno je samo da sakupim što više. Usput sam video jednog starog deku koji skuplja po kontejnerima u pratnji dva psa. Pratim ga pogledom i razmišljam kako je sudbina veoma čudna dama. Poigrava se sa nama ljudima na samo njoj poznate načine. Moje razmišljanje upotpunila je simbolika. Gledam kako ljudi iz skupocenog džipa bacaju smeće u kontejner, a dekica se par trenutaka kasnije iz istog kontejnera snabdeva. Stižem do centra za otkup i upoznajem simpatičnog gospodina koji mi je objasnio kako otkup funkcioniše. Bavimo se otkupom sirovina za reciklažu, starog papira i alulimenki. Stari papir se plaća 4 dinara po kilogramu, a alulimenke po komadu 0,50 para. Od ovog posla živi dosta ljudi, mahom penzionera, starih osoba penzionera koji su ugroženi i koji su, žive na socijali. Da, koliko ima? 5 kila. 5 kila. Cena po kilogramu je 4 dinara. 5 puta 4, 20 dinara. 20 dinara, super. Evo,
toliko sam zaradio, super, hvala. A za konzerve? Konzerve idu po komadu, tako? Da, po komadu. Dobro, znači, broj, otprilike, ja sam brojao, ima ih 30, znači sad ako mi... Komada. Ako vi mi verujete na reč... Po 0,50, 15 dinara. 15 dinara, dobro. Eto, pošteno. Hvala vam puno. Ispred centra upoznao sam devojku koja je takođe donela staru hartiju i koja mi je ispričala svoju priču. Mislim, sramota je da kažem, ja imam fakultet, obrazovana sam, spadam u onaj 6% stanovništva koji su sa fakultetom. Ja sam prinuđena da radim ovakve stvari zato što nema posla, ne mogu nijedan fiksan posao da nađem. Ja radim razne poslove koje stignem, ovo je znači novine, ovde koje pročitam, odnesem na pijacu, unovčim to. Pošto živim blizu splavova, desi se da skupim limenke. Meni je svaki dinar značajan, nas je profesor učio, nije sramota raditi, ja se držim toga. A sad, to jeste malo, mene jeste stid, mene jeste sramota, znam kako je situacija u zemlji, kako se ljudi dovijaju. Ja bih poručila, kogod može, neka se pošteno snađe, bolje i to nego kriminal, bolje i to nego druge stvari koje se dešavaju u zemlji. Šta da vam kažem, fakultetlija na otpadu. Bogatiji za 35 dinara, krećem na pijacu. Dok sam ulazio, pala mi je na pamet ideja. Zamolit ću prodavce na pijaci da mi daju malo hrane na poklon. Baš me interesuje kako ću proći. Dobar dan. Može jedna jabuka na poklon? Molim? Može jedna jabuka na poklon? Na poklon? Na poklon. Ne možete? Ha, dobro. Hvala. Jabuku nisam dobio. A sada ću u pekari pokušati da dobijem besplatnu pogačicu. Dobar dan. E, može jedna pogačica na poklon? Ne može. Ne može to. Dobro. Očigledno nisam šarmantan koliko sam mislio. Na kraju ipak od jednog prodavca dobijem jabuku na poklon. Autobusom odlazim do grada, naravno, švercujem se. Na sreću, kontrolora nije bilo. Da vidim koliko sam skupio. Odlično. Biće za pogačicu. Dinar po dinar, pogačica. Sad shvatam pun smisao ove izreke. Ubrzo mi se pridružio jedan ulični aristokrata, žućkasti mešanac koji je takođe bio gladan. Da podelim obrok na ravne časti. Evo ga moj cimer i kolega po sudbini. Lutalica. E, da si rasni pas, imao bi bolju klopu i kuću, ovako. Ali da si rasni pas, imao bi i povodac i vlasnika. I onda nema slobode. Pa ti sad izračunaš da si više isplati. Ova priča ne bi bila potpuna bez priče o prihvatilištu za odrasla i stara lica, gde je tokom godina prošao veliki broj ljudi. Tamo sam i čuo njihove priče iz prve ruke. Ovde sam već 2 godine. Ostala sam bez posla, bez stana. Baš je bilo zimsko doba kad sam se našla na ulici. Bilo je jako loše, hladno, bez hrane. Niko te ne gleda i tako. Ovde nam pružaju sve ono što ne bi imali da smo na ulici, jer ja sam bila i na ulici, tako da znam kako je. A ovde sam dobila i da jedem i da spavam i da redovno prijem svoju terapiju, divnu ličnu kartu, divnu zdravstvenu knjižicu. Došao sam u aprilu 2012. godine i sticajem okolnosti ostao sam bez krova nad glavom. Velika je briga za ljude, svaka sudbina je priča za sebe i stručna služba pokušava i uspeva u tome da svakom čovjeku izađe u susret, da svakom čovjeku pomogne. Bez njih mnogi životi ne bi ni postojali. Ovo nam je druga kuća, u stvari jedina kuća za sad, dok nešto se ne dogodi i da to promenimo. Dobar dan, ja sam prodavac iz ulice, prodajem kod doma omladine, na ulici. Nekako se dešava dešavanje doma omladine, tako da ulazim i unutra, ne pravim nikakve probleme. Kako kad je nekud bolje, nekud lošije. Uglavnom imam određeni broj ljudi koji znaju za taj novine, ne, i neki ljudi koji pitaju za te novine.
pitao čemu se radi, oni moraju da im objasni socijalne teme i tako ugrožene ličnosti. Pola ide meni, pola ide za te novine i humanitarne svrhe. Kako ste prihvatili što je 104 mesta, međutim, poslednjih godina, poslednjih 10-15 godina, radimo i preko kapaciteta 50%. Dešavalo se da imamo i 100% preko kapaciteta, znači preko 200 korisnika na smeštaj. Deca svoje roditelje povremeno dovode u prihvatilište. Odlazeći iz centra, bio sam pod velikim utiskom ljudi koje sam upoznao. Slušajući njihove životne priče, shvatio sam koliko smo mi, koji imamo i više od elementarnih životnih uslova, razmaženi. Par sati kasnije, ispred Doma omladine, video sam Davida kako prodaje časopis Lice ulice. Ovaj časopis obrađuje mnoge interesantne teme. Prodaju ga ugrožena lica i dobijaju deo novca od prodaje, pa im kupovinom časopisa direktno pomažemo. U svakom slučaju, mnogo je pametnije i humanije kupiti ovaj časopis nego žutu štampu koja se bavi našom estradno-političkom kvazielitom. Ono gde se najbolje vidi koliko je društvo licemeno je zakon. Prema zakonu o javnom redu i miru, skitničenje je zabranjeno. Član 12 tog zakona kaže: ko prosjačenjem ili skitničenjem ili nepristojnim, drskim i bezobzirnim ponašanjem ugrožava spokojstvo građana ili remeti javni red i mir, kaznit će se novčanom kaznom do 20.000 dinara ili kaznom zatvora do 30 dana. Znači, skitničenje se stavlja u ravan sa bezobzirnim, drskim i nepristojnim ponašanjem. Znači, ako ste skitnica, beskućnik, ako živite na margini društva, ako nemate ništa, onda to ugrožava spokojstvo građana. A ono što je naročito fascinantna činjenica je to da je po zakonu sav sadržaj kontejnera i kanti za đubre u vlasništvu gradske čistoće. Tako da, kada bi se zakon doslovno primenjivao, svaki skitnica ili beskućnik koji bi rondao po kontejnerima i uzimao, ne znam, novine, konzerve i ostalo hranu, bi bio u prekršaju. Svašta može da se vidi i nauči kada ste na takozvanom dnu društvene lestvice. Naprimer, mogu da se proučavaju ljudski koraci. Pravim krugove po gradu. Kiša je osvežila grad, kao i nadu da će stvari postati bolje. Ponovo srećem Davida, koji mi je ispričao kako je prošla prodaja časopisa. Večera sam prodao kod Doma omladine, malo više od tri sata sam prodavao. Prodao sam 3 komada, ali sad su praznici, pa sad već ljudi vjerojatno su potrošili novac malo, pa slabije ide, ali opet nije loše, tako da malo su izlazili u susret, neki čišćavali me i tako već. Podzemni prolaz na Terazijama za neke je spavaća soba. Kada ste na margini društva, onda za druge ljude postajete prozirni. Ne postoji osoba koja će vas nešto pitati, nešto vam reći, samo će preći pogledom preko vas kao preko nekog neprijatnog prizora. Kada izađete iz podzemlja, ulazite u takozvane normalne tokove normalnog života. Ljudi su svojim mislima i problemima i nemaju volje da se bave tuđim sudbinama, niti imaju kapacitet za empatiju. Ne znaju da život može da iznenadi i da svako od nas može veoma lako da se nađe u sličnoj situaciji. Sudbina je nepredvidiva dama i niko ne zna šta mu se sprema. Više puta sam maštao o tome kako bi bilo super kada bih mogao da budem nevidljiv. Iako sam mislio da je to nemoguće, sada znam da je to i te kako moguće. Dovoljno je da ste siromašni, da nemate ništa, da ste bez para, da ste beskućnik i vi ste zaista nevidljivi. Ljudi pored vas prolaze kao da ne postojite. Mrak je pao čak i na filozofski fakultet. E, moji filozofi, niste više potrebni. U ovom mutnom vremenu važni su menadžeri, bankari, advokati i naravno političari. Kome su još potrebni ljudi koji umeju da misle, i to svojom glavom? Umoran sam i gladan, i ni jedna filozofija mi sada neće pomoći, ako sam sebi ne pomognem. Poluprazne ulice, tmurno vreme, crne mačke i mesec koji sve to gleda sa sigurne visine.
Nastavljam da se krećem centrom grada i poznatim ulicama koje mi iz ove perspektive izgledaju nekako drugačije. Kažu da je prosečni životni vek skitnica oko 50 godina, a najveći neprijatelj je zima. Najčešći razlog smrti beskućnika je upravo smrzavanje u toku noći tokom zimskog perioda, kada zaspu često u alkoholisanom stanju i ne dočekaju jutro. Umoran od šetnje, krenuo sam na mesto gde ću pokušati da odspavam. Moram da nađem neko toplo mesto, pročitao sam u novinama da je za sutra ujutro predviđen sneg. Večeras ću da spavam na jednom divnom mestu, a divno je zato što je toplo. Idem na železničku stanicu. Prošetao sam se stanicom, izbrojao vozove i potražio moje mesto. Ubrzo sam video da nisam jedini koji je odabrao železničku stanicu za noćenje. Seo sam na klupu i počeo da zamišljam nostalgični zvuk voza. Ubrzo sam zaspao. Poslednje što beskućniku treba tokom zime je sneg, pogotovo ako je praćen hladnim vetrom kao danas. Još mi je samo sneg falio. Beograd je zimi mnogo lepši, pod snegom, ali i hladniji. Šetam se centrom grada. Svi su u sobama i kancelarijama, pa se u praznom gradu osjećam još usamljenije. Po neki pas, po koji čovek, i to je sve što se u gradu mrda po hladnom januarskom danu. Završavam svoju avanturu na ulicama. Sada bolje razumem beskućnike i iznova se pitam i čudim kako preživljavaju. Proveo sam nekoliko dana na beogradskim ulicama i mogu da kažem da mi je bilo teško. Bio sam gladan, umoran, prljav, bilo mi je hladno, a sve to ništa u poređenju sa njihovim stvarnim uslovima. Mogu samo da zamislim i nastutim kako je pravim beskućnicima, onima koji ne znaju šta će pojesti, gde će prespavati i da li će se uopšte probuditi. Ovo iskustvo me, nažalost, samo podsjetilo koliko smo mi razmaženi, sebični, kako se samo žalimo na sve i svašta i da je malo onih koji zaista žele da pomognu. Na svu sreću i dalje ih ima. Sve se smrzlo. I automobili u Luna Parku i životinje u Zološkom vrtu. Smrzli su se mostovi, splavovi, klupe i pruge. Sve se smrzlo od hladnoće. I pobednik, simbol Beograda, se smrzao. Ali ne od hladnoće, već od nepravde, jedine stvari na svetu koje ima u izobilju.